Da, Hoće mi kaži tvoje mišljenje. Pa ja sam ti rekla, mislim da treba razum. Znaš, ja sam ti odmah rekao da kad napraviš sve potrašiš. A što se onda ovako ponaša? Zbog čega? Zato što on hoće bude glavni. Hoće bude bitniji od Maje Marinković. On je umislio da sad ima panele, misli da su ga, digli smo ga sa drugovizijom, uz moje ime pozvao svoje ime za venčanje i on je umislio da sada može sam. Ja sam to prošla. Ne, to tako izgleda. Koliko god se čupa, pa se stvarno izgleda. Ali prvi godinu dana moje mišljenje je bilo da mu je to bitnije slikanje meni od mene. Posle se on trudio. Godinu mene posle. Ali... Jebi ga. Iznemljivao posle stanu u mojoj ulici se. Ali jebi ga. Prvi godinu dana, mediji, druženje, pokazivanje. Na što mi je krivo? Njemu je to bilo bitnije. Ali on zna kako... A meni je bilo bitnije ljubav. Da. Pa i meni je bitnije. A tebi? A ja smatram da je moj njegov... Zato što je meni njegov... ovde kamera i sve. Da. A njemu je nije. Meni je bitno, ako je nešto moje, ja sam ti smatram da je to naše. Tamo ovaj... I hrana. Videla sam, ali to ti nije dobro. Zato me juče iznervirao kad ti pitaš za njega. Ne pitaš za sebe. Ja sam njemu dala da odnese kifilice mi stavi iz. Kakve, mislim, razumeš? Dobro. Nisam mu rekao, ni on. Oni mogu da se sedi. Ovo se nije stalo. Neću, bre. Neću. Opušaš kurac.